Premijera predstave Ovo je zemlja za nas, u kojoj prvi put glume osobe sa intelektualnim teškoćama Udruženja Na pola puta, neće vas ostaviti ravnodušnim. Šestoro glumaca koji na jedinstven i iskren način igraju uloge koje su im dodeljene, izmamiće vam istovremeno smeh i suze. Volim što glumim, da nastavim ovako, da me ceo svet gleda. I hvala puno još jednom svima što su došli da me podržavaju. Hvala svima, puno hvala. Ljubim vas. Nije bilo teško. A šta ti je bilo najlepše u predstavi? Najlepše je bilo na predstavi Kraljica. Pa nije bilo teško, savladili smo to, taj strah smo savladili i onda smo naučili da tu scenu, da pokažemo gledalcima šta smo naučili i nadam se da se im dopalo. Reditelj Stevan Bodruža prvi put je ostvario saradnju sa osobama sa intelektualnim teškoćama. On kaže da je njima ova predstava omogućila da kroz dramski prikaz pokažu šta mogu i žele. Ovaj rad služi nečemu sasvim drugom, da ljudi koji učestvuju u tome se otvore, da se osete bolje, da se povežu jedne sa drugima na jedan nov način, da u sebi pronađu neko novo samopouzdanje. Imajući taj pristup tom radu, ja sam u stvari u njemu samo uživao. Premijeri predstave Ovo je zemlja za nas prisustvovala i glumica Anita Mančić. Ona smatra da su osobe sa teškoćama u razvoju naše zemlje u drugom planu i da zaslužuju mnogo više od onoga što im je ova zemlja pruža. Ova predstava to i pokazuje, istakla je Anita Mančić. Ne pamtim kad sam bila negde da su isto vreme i smem i plačem. Mislim, strašno je uzbudljivo. Uzbudljivo ih je gledati do koje mere su oni čisti, iskreni, fantastični, profesionalni, kako god. Mislim, ja prosto jako sam uzbuđena i zatečena, zaista. Posle premijere u Pančevu predstava Ovo je zemlja za nas biće izvedena i na drugim scenama u našoj zemlji.